Dobro večer, dobro mi došli. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, ja sam Biljana Nikolić, ovo je Vlog Digital, jedna nevjerojatna playlista za sve ljude koji žele nešto da nauče za online posao, nalaze neku problematiku, personalizovano brendiranje i lansiranje i prodaja digitalnih proizvoda, znači od početka do kraja. Večera sam, da kažem, sve vas pozvala specijalno, bila sam u nekom dobrom, da kažem, modu i shvatila sam problematiku, da kažem, većine ljudi koji žele da se prebace na online posao, njima treba i više novca. Ali ajde da krenemo ono da ne bude šta je starije kokoška ili jaje, znači krenut ćemo od toga da vam treba više da razredite vaš lokalni posao, da više imate klijenata, više para da bi mogli da održavate svoje online poslovanje. Tako da krenut ćemo od prvo zašto ste se okupili, tako da ja ću vrlo praktično da dajem savete, neću ništa da mistifikujem. Želim da me svako od vas dobro razume i da podelimo. Zašto je ovo bitno? Zato što razreda lokalnog posla, znači bavite se nekom uslužnom delatnošću i ljudi kreću od Instagrama, TikToka i tako dalje. Međutim, društvene mreže služe da gradite svoj personalizovani brand vremenom, da vaša reč postane vrlo bitna, da ljudi vama veruju i da na taj način dođete do razrede ne samo lokalnog posla, nego i do kolaboracije sa određenim kompanijama, da vas plaćaju za vašu reč, što ćete nekog preporučiti i između ostalog prodaju digitalnih proizvoda. Ali lokalni posao, kao što sam imala primer, znači dve devojke, jedna radi nokte, druga masaž, imaju svoj salon i želele su da razrede online posao ili da dođu više klijenti, krenuli smo od nekih, da kažem, društvenih mreža i one žele više klijente. Žele fizički da im dolaze klijente jer im trebaju novac. To se ne radi na društvenim mrežama, društvene mreže treba da postoje, ali razrada lokalnog posla da bi dolazili klijenti ide samo preko Google. Definitivno, znači primjer sada Google, YouTube, Gmail, Google Business. Znači, vrlo prosto. Sad, većina ljudi kao pa dobro, a šta da radim, to je komplikovano, zato sam ja i pripremila jedan vodič koji će svima vama koji želite, ako šta god da radite, neku uslužnu delatnost, trener ste, fitness, life coach, psihoterapija, beauty industrija, kompletna, znači sve gde imate lokal, 10 sa 10, 20 sa 20 i dolaze vam klijenti. Ovo je način kako da klijenti saznaju više za vas, način na koji će vam doći i način na koji ćete vi imati onda više novca i sa tih više novca shvatit ćete moć digitalizacije društvenih mreža, Googlea, uopšte, jer vam treba dokaz da bi to jednostavno i novac. I onda kada dokaz prosto dođu klijenti i ostave novac, vi ćete rado nastaviti da digitalno podižete svoj posao i da vidite šta još možete. Počnemo od toga da je osnovna stvar kod ljudi svako ko pretražuje neke usluge, zanatska delatnost, bavite se mehaničar, ste popravljate kola, radite, da kažem, radite registracije kola, bavite se adaptacijom stanova, u beauty industriji ste, kozmetičar ste, imate yoga časove, nešto se bavite da ljudi dolaze kod vas i sad hoćete da povećate broj klijenata, ali vam nije jasno kako. Pa onda daju na reklame na Instagramu 260, pa na Facebooku, pa tako dalje. Međutim, za lokalnog tipa vama trebaju lokalni ljudi, znači ti koji će vas, neko traži za ceo grad, neko traži za državu i to ide u par koraka. Prvi korak je da imate svoj sajt. To znači da imate uputstvo, preporučila sam server i ja sam na primjer za te dve devojke uzela sajt, to je sve, otvorite nalog i sve vam dolazi, to je iTool. Znači imaju kompletno onako, jako je dobar support, 2 evra košta njihov sajt. 2 evra, to znači salonoktomasaži.top. .top je nešto novo što će biti vrlo interesantno jer je top reč koja je ono kao vrlo trenutno interesantna. Pričam za tu industriju, sada uopšte ako se bavite adaptacijom stanova, vi ćete uzeti adaptacija stanova, primer, ključna reč, Beograd, Srbija, šta ljudi, zapamtite, sve što radite, sad kad podešavate za Google, radite sa rečima koje vi kao klijent kada bi tražili na Google, šta bi pretražili, koje su to ključne reči. Kupite taj domen, to je 2, 3, 5 evra, uopšte cifre su minimalne. Ne znam da radim.
Ok, ne znate da radite i ne treba da znate da radite komplikovane sajtove. Ja vam pričam za jednu stranicu, za jedan funnel, za jednu stranicu početnu da ljudi shvate ko ste vi. Imate iBuilder, to samo kliknete, napišete što želite, on vam uradi. Uradite 2 stranice, dodat ćete kontakt, 2 stranice su vam potrebne sa osnovnim podacima ko ste, stavite slike, znači ništa komplikovano. I tu ste, sajt je momentalno za 5 minuta gotov, on je aktivan, to je to. Sledeći korak je da to sve povežete i otvorite nalog na Google Biznisu. Aplikacije skinite u telefon, imate uputstvu, vidjet ćete, vrlo je jednostavno, nemojte, njima smo na primjer, konkretno njima je bilo kao mi se zovemo tako i tako beauty therapy, ma koji beauty therapy? Šta ljudi traže? Nokti, masaž, manikir, pedikir. Ne traže nikakav, niko primjer sada, vi niste izgrađen brand kao Coca-Cola, kao Pepsi, kao sad ceo svet zna za vas. To je vaše lično kako vi želite da se zovete. Međutim, za pretragu na Google, na pretragu na mapama, jer odatle vam dolaze lokalni ljudi, znači hoće nešto on ukuca, neće sigurno znači na društvene mreže iz Kragujevca da dođe za Beograd, hoće ako je na primjer na proleće pa se najavim ranije pa dođem na 7 dana. Vama treba lokalnog tipa da razredite da ljudi dolaze ako ste otvorili u nekoj opštini u svom gradu, vam trebaju tu ljudi lokalno da dođu na nokte, na časove, tu su jednostavni koraci, otvori se Google Biznis, povežete sve i to ćete u uputstvu vidjeti par koraka i gotovo je. I vaš sajt, znači povežete sa sajtom, možete sa socijalnim mrežama, jednostavno on je vidljiv na mapama, na Google mapama. Svaki klijent od tog trenutka koji uđe kod vas u lokal, tražite da ostavi recenziju i reč kakve su vaše usluge. To je nešto što je vrlo, možda ostavi sliku, možda ostavi video, čak ako video ostavi, ako je mogućnost da se ostavi video, to vas Google još bolje rangira. Tako da, mi smo za 3 meseca, konkretno, eto, ja sam to pokazala, oni su od nule počeli, od nule. Nisu postojale digitalno, smo došli posle 3 meseca na prvo mesto. Znači, u zavisnosti koliko je ljudi u tom kraju, koliko vam je konkurencija, neko postoji 10 godina, pa to treba malo vremena, ali u 3 meseca su došli na prvo mesto. To je to. To znači da svakom pretragom na mapama i na Google ljudi dolaze do njih. Šta to znači? Dođe, plati uslugu i ode, ostavi recenziju i još gore. Kada to završite, sledeće je, ako želite, svi novi nalozi imaju mogućnost, 350 € je depozit Google daje ljudima koji su XU, vidjet ćete i sami da li je to nešto promenljivo u vašoj zemlji, za Srbiju je 350 €, za Evropu je 400, dobijate depozit, mogućnost da se u naredne 3 meseca oglašavate. To znači da se poveže sa Google AdSense-om, sa vašim sajtom, sve to povezano, on sam čita sve. I vidjet ćete kroz uputstvo da je vrlo jednostavni koraci. Na taj način vi imate mogućnost 85 € mesečno da vaš oglas, vaša reč ide. Nećete to, dovoljno je samo da se pozicionirate na ovaj način. Mada ja smatram da taj depozit koji je dat može da bude jako koristan, jer trebamo neki 15 dana da se zavrti taj algoritam i da vidite kako ljudi dolaze. Tako da nemojte davati na društvene mreže za izgradnju lokalnog karaktera, jer ja želim da svako ko ima lokal ima puno posla, da sa što više posla može da finansira ideje online poslovanja, kasnije ako želi da se prebaci, jer rekla sam, situacije su životne različite, niste uvijek u mogućnosti da radite, doći će, a za sve je potrebno vreme. Ovo vam je jedan praktičan savet, vrlo koristan, preuzmite vodiča dole u uputstvu, implementirajte, nećete sada da ulazite nešto kao sad neću plaćam oglas, ne morate, podesite sve, završite. Ako imate neka pitanja, pitajte, postavljajte, odgovorit ću, nemojte se stideti, znači kažite ja ne znam ništa, odakle, pitajte, jer na taj način ko pita on dobije odgovor, ko ne pita on nikad ne dobije odgovor.
Vrlo jednostavno. Sad, zašto je ovo bitno? Jer kada vi više imate novca, vi ste motivisani, vi vidite moć digitalizacije. Nisu društvene mreže, one postoje, Google postoji. Poenta je da shvatite da svaki deo određene digitalizacije za određenu stvar. Znači, sajt je za jedno, nemate sajte, hoćete, posle uzmite dizajnera, radite te neke vaše blogove komplikovane, možda imate 200 sajtova, to sam rekla. Uradite ovo za vaš lokalni posao, za vaš studio, za vašu učionicu, da ljudi lokalnog tipa što više saznaju za vas. Da oni kao ako prodajete, ne znam, izdajete smeštaj, nije samo Airbnb booking, to je i Google, ljudi dolaze, stranci dolaze, znači imate 1000 mogućnosti, bavite se kao trener, isprobajte ovaj način, par koraka, povećajte, očekujte, znači u proseku, eto, ako ste novi, ne znate, vidite, mnogo ljudi je na Google, međutim, dole su na dnu. Zašto? Jer ključnu reč ne kucaju. Jer jednostavno ne postavljaju se u ulozi klijenta i oni stavljaju ono što je njima lično bitno. Nema šta je vama lično bitno. Vi želite da klijenti dođu do vas, pa kada vas upoznaju, vi ćete jednostavno predstaviti sebe. U digitalizaciji je bitno da ljudi dođu do vas, da svi putevi vode ka vašem lokalu, ka vašem online shopu, tako da to je moć digitalizacije, gde vi za vrlo kratko vreme možda prešete nekog od 10 godina koji postoji. Tako da to je eto jedan specijalni savjet, poklon svima vama, čime god da se bavite. Poenta je da putevi vode do vas, da možete da date kvalitetnu uslugu, da primite novac i da što više razrađujete svoj online posao, da osetite čari te digitalizacije. Ono što je sledeća tema, to su platforme na kojima možete otvorite shop svoj, one koje nemaju neki veliki fee, koje možete počnete lagano, da povežete lagano, tako da pričala sam o tome, ali ljudi pitaju, nisu si pregledali. Za svaki video koji vidite, pogledajte uvek u opis, uvek ima ono što je free, što vam dajem, što vam znači, implementirajte svaki moj savjet, usluga koji mogu da vam pospeše, a ovo je bio specijalno zato što sam shvatila u stvari zašto neko ne pravi korak ka online poslu, zato što jednostavno želi i vapi da ima više posla u svom lokalu. Onda ide posle drugi problem. Da je drugi problem i kad imate puno posla, pa kao ajde se prebacim na onaj posao, jer čovjek je jedno energetsko biće koje može određen procena da se troši i onda želi da odmori. U svakom slučaju, ako zaradite više, mislit ćete na mene i bit će vam zadovoljstvo da kroz ove jednostavne korake uradite nešto i da ništa ne mistifikujete, da shvatite kako ste to mogli pre godinu dana i 2 i 3. Nešto vam zapne, pišite. Veliki pozdrav, vidimo se utorak uveče i nastavljamo dalje da delimo kvalitetne informacije, praktične, korisne. Nastavljamo sve gde smo stali. Pozdrav veliki!